Novim zakonom o finansiranju lokalnih samouprava predviđena su određena umanjenja prihoda grada na osnovu poreza na nepokretnosti i poreza na zarade. Prema preliminarnim procenama grada Sremske Mitrovice, to umanjenje bi trebalo da bude oko 30 miliona dinara, rekao je gradonačelnik Vladimir Sanader na konferenciji za medije u gradskoj kući. On je dodao da umanjenje neće ozbiljnije ugroziti rad lokalne samouprave i naglasio da raduje ga pozitivan stav ministarke za državnu i lokalnu samoupravu, da lokalne samouprave koje budu imale projekte mogu očekivati dodatna sredstva iz republičkog budžeta. Grad Sremska Mitrovica je najbolji primjer za to, s obzirom da naši projekti koje smo mi uradili i pripremili su već gradu doneli preko 300 miliona dinara. Tako da samo put kroz Lađarak je iz republičkog budžeta izdvojeno 240 miliona dinara za uređenje saobraćajnica kod podvožnjaka, odobreno nam je već nekih 46 miliona dinara, a za bazen očekujemo odobrenih 10 miliona i plus traženih nekih 20 miliona dinara od Ministarstva sporta. Tako da mislim da ova mera može biti podsticajna, odnosno isplatit će se ukoliko lokalne samouprave budu imale projekte za koje mogu da konkurišu.